U 2017. godini smo zabeležili značajan porast prodaje u odnosu na 2016. Prodato je 20% više automobila, odnosno novih vozila, i što se tiče motocikala, nekih 10% je rast u odnosu na 2016. 2017. nam je bila izuzetno značajna i po pitanju hibridnih i vozila. Predstavili smo ih na našem najvećem izlaganju na sajmu i u 2017. smo takođe krenuli sa BMW Service 6 Plus, servisom za vozila koja su starija više od 6 godina. U 2018. godini nas naravno očekuje i možemo da tražimo samo još veću prodaju. U tom smislu će naš prodajni tim biti još veći i pružati još bolju uslugu. U 2018. godini se očekuje puno novih modela i faceliftova. Možete očekivati novu seriju 1, 2, 3, takođe nove modele kod X4, X5, X2, znači bit će to godina X game.